uspomene. Pa to je otrcano. Ne, ozbiljan sam. Bilo je sjajnih stvari. Kako da odlučim? Da, sećate se kada smo otišli u svemir? Koji put? Onda kada smo napravili sladoled, da. A sećate li se tobogana? Letuje, znaj, došao kraj. Raspust se prekida sada. Falit će nam, a ostaće ta. Uspomena nama večna. Nove avanture sad čekaju na nas. Samo kad smo zajedno, najlepše je to. I nije samo sunce to, da spajamo se zajedno. I stvari što smo činili skupa. Najboljim drugarima izgleda da kada smo zajedno izgleda da poslali smo candies pravo na bar. Robote smo pravili, mumiju bi puta. Svi su se pridružili da čuju to. Kad su ga provalili, to bio je san. Ko je to bio klunar perijevi? Zapravo mislim da je moj san bio unutar perijevog. Mozak mi je spržen. Za četiri dana smo sve bilo. Sinali smo bez me, bilo je brzimo. Imam šemu tamo vamo, ne uspe mi nikad samo. Izumeću ja, opet i opet nešto novo. I opet, i opet, i opet, i opet, i opet, i opet. Veliki udar, baš je zabavno. Proveli smo datum, bar na ko zombija. Rješavali smo fuziju i modni brend. I balon i mer smo upoznali mi. Ali spunjuje nas glava plutajuća. Svi devet hlanke i futbol i sedam. Obišli smo granice svemira. Doppelganger ima u drugoj dimenziji. Ljubila me Izabela i ti si sam. Čekaj, šta? Samo sačekaj 10 godina. 104 dana razpusta je bilo. Svirali smo pesme, bilo je veživo. Sada je vreme za veliko slavlje. Lepo ludo bilo je. Proli smo ga najbolje. Najbolji provod je. Najbolji provod je. Najbolji provod je. Najbolji provod je. Hoće li neko pitu? Da, mi hoćemo. Izgleda da HBO produkcija Studio 2.